A gde je Srbija kada je reč o inovacijama i tehnologiji u odnosu na svet? Da li je dodela organizacije specijalizovane izložbe Expo 2027 priznanje jednoj zemlji koja ima ugled? Može li se napredak Beogradskog univerziteta na Šangajskoj listi posmatrati kao potvrda rezultata i zalaganja profesora i istraživača, ali i kao veće ulaganje države u razvoj univerzitetske i naučne infrastrukture? To su samo neke od pitanja za moju gošću, ministarku nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, doktora Jelenu Begović. Dobro. A gde je Srbija kada je reč o inovacijama i tehnologiji u odnosu na svet? Da li je dodela organizacije specijalizovane izložbe Expo 2027 priznanje jednoj zemlji koja ima ugled? Može li se napredak Beogradskog univerziteta na Šangajskoj listi posmatrati kao potvrda rezultata i zalaganja profesora i istraživača, ali i kao veće ulaganje države u razvoj univerzitetske i naučne infrastrukture? To su samo neke od pitanja za moju gošću, ministarku nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, doktora Jelenu Begović. Jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u našoj emisiji. Mnogo lepih tema imamo danas, pa hajde da prokomentarišemo ono što je mnogo važno kako za Beogradski univerzitet, tako i za čitavu našu zemlju, a to je taj skok na Šangajskoj listi. Dakle, Beogradski univerzitet se sada nalazi između 301. i 400. mesta. To je veliki uspeh. Kažemo, hiljade i hiljade svetskih univerziteta se nalaze na toj listi, pa kako vi vidite taj napredak? Kome to možemo da zahvalimo? Mislim da je ovo sjajno. Se mere, recimo, relevantni časopisi, koliko publikacija imate u njima, kao što su Science i Nature, i u prve dve kategorije. I poslednja kategorija koja je napravila sada jednu razliku jeste citiranost. Šta je citiranost? Kada objavite rad naučni, onda vaš rad i 7000 naučnika na svetu koji ulaze u ovu brojku i naša dva naučnika, znači profesor Seferović kao naučnika koje se nalaze u 1% najcitiranijih naučnika na svetu. To govori o jednom kvalitetu sve u... I kada pričamo o svim tim radovima koji se objavljaju, koliko je danas... Koliko motivacije je potrebno profesorima na univerzitetima da pišu te radove? Im sistem ceo dozvoljava i daje motivaciju da to radi? Evo jedno... Sigurna sam da su mnogo sebe uložili u te radove. Volila bih eto da jednog dana budu i gosti u našoj emisiji. Prvog i hiljaditog mesta i to je veliki uspeh. Apsolutno. Pojma školstva što se mene tiče, ali posebno taj univerzitetski. Srbija je izabrana za domaćina specijalizovane izložbe Expo 2027. Jesmo li mi spremni da iznenadimo svet? Razvoju svih tih ideja i upošljavanju mladih ljudi. Ja verujem da je i to možda jedan od benefita upravo svega ovoga što radite, da i ti mladi ljudi koji su se odlučili da se bave naukom, da možda čak i dok su još uvek na fakultetu, ali ajde da pričamo ovima koji završe, da mogu da to svoje znanje negde primenjuju. Ovaj centar, šta sad to znači? To je potpuno i menja ta slika kada je reč o našem tehnološkom razvoju, uopšte od mladim ljudima koji se sve više odlučuju da se bave naukom i negde kažu da i evo po sada kada je bio prijemni za fakultete, opet su negde bile u fokusu i elektrotehnički fakultet i svi ti fakulteti koji su na neki način, da kažemo, prirodne nauke, ajde da se tako izrazim, mnogo više nego društvene. Da kažemo, bili ste u Njujorku na ministarskom forumu, kratko nam recite šta ste tu pričalo, kakve zaključke ste doneli. Da, toliko vremena ipak napisati jedan ozbiljan rad koji će biti publikovan u tako vrsnim časopisima, za to je potrebno dosta vremena, dosta zalaganja. Koliko je... Moram da kažem da se opredeljuju za fakultete i time jačaju i naučno-istraživačke kapacitete, a orbe, dosta sredstava, ali mislim da naši naučnici evo pokazuju. Ali evo da samo kažemo još i da je Univerzitet u Novom Sadu zadržao prošlogodišnji plasman između 900. Što je univerzitet u Novom Sadu manji od Beogradskog univerziteta, što mu čini poznati. Taj obrazovni sistem, kada je reč o svim... Apsolutno smo spremni, sada više i nemamo izbora. Sada moramo da iznenadimo da je jedna mala zemlja sa očigledno još uvek veoma i klimatskim promenama, znači u svemu onome što na neki način dodiruje inovacione infrastrukture u svim delovima Srbije negde će upravo doprineti. Apsolutno, za naučnike jeste bitan taj ekosistem, to okruženje u kome rade. K tome inovacioni centar za nuklearnu medicinu.
Srbija će dobiti građane deo, Srbije. U stvari, evo vidite, to je deo Bio 4 kampusa. Znači, nije to samo kampus koji žive u Švajcarskoj, vrlo preduzetni, i potpisali smo jedan memorandum o razumevanju projekte. Da... Sigurno da uspevate u tome, s obzirom na to da se... Strane, da. S druge strane, raste i potreba za društvenim... I za društvenjake. Dakle, bit će i za društveno-humanističke nauke. Tako i društveno-humanističke. To je lepo. Evo negde za sam kraj. Da su bili u stvari takozvani SDG-evi, odnosno ciljevi održavanja. I ovaj Srbija jeste, između ostalo, sa još 6 zemalja, Srbija je nekako ispred te grupe. Da je temeljilo na tome, bit će sigurno relevantno. Hvala vam mnogo što ste bili gost našeg programa. Sada idemo na kraj. Posle informacije da je 20.000 poljoprivrednika lažiralo prijave za subvencije za oko 500.000 hektara, resorno ministarstvo je pokrenulo kontrolu. Da podsjetimo, poljoprivrednici se za subvencije koje su se sa 6.000 dinara povećale na 18.000 dinara prijavili putem e-agrara, pa je digitalizacija tog postupka omogućila i proveru prijava. Šta pokazuju prvi rezultati ove kontrole, reći će nam ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković, ona je naša. Mi sada pričamo, to su ljudi koji su trošili sredstva iz budžeta, zapravo se ne bave poljoprivredom. Oni 10.000. Da, ali evo, ako mi sad ovde pričamo o 20.000 poljoprivrednika koji su nešto lažirali, koliko je potrebno inspektora i ljudi koji što... Ali mi imamo 350.000 gazdinstava sa nepravilnosti. Znači, od 101 parcele, odnosno 76, sad vi vidite kako to izgleda. Da. Moram da kažem da 80... Da je šuma na nekoj parceli, zar to ne treba da bude zavedeno u nekom... Treba da bude zavedeno, ali to nije obradivo zemljište. Oni se prijavljuju kao da je obradivo zemljište i na osnovu toga dobijaju subvenciju. Šuma... Isto kada se ova vlast napadala, uvek se poljoprivreda stavljala negde... Tu, ne mogu da kažem skroz u prvi plan, ali uvek je bila tu negde, uvek se govorilo o tome da država ništa ne radi, da se ne uleže i tako dalje. Iako evo mi sada vidimo po ovim ciframa, ta subvencija je skočila sa 6.000 na 18.000, pa to je ozbiljan skok. Ali evo sada, kada ovo sve govorite, mi zasla ta subvencija. Na osnovu čega? Odakle sad novac, nije ga bilo, sa 6.000 na 18.000? Tih nepogoda koje su se dešavale, ne samo sad, nego i u proteklim mesecima, iz nekog mog razgovora sa njima, svi su na neki način bili i zabrinuti kako će, dosta novca su uložili u svoje useve, a nisu uspjeli to da... Ali evo, kažete da prvi zadatak vam je bio uvođenje tog sistema, kažete, bila je opstrukcija. Kako ste se izborili sa tim? Na koji način ste doživljavali te opstrukcije? Jeste utvrdili da su lažirali svoje prijave? Hoće li oni snositi neke kazne? Ono što ćemo... Treba, najavili ste i popis poljoprivrede. Šta to zapravo znači? Jeste. Je trenutna situacija kada je reč o afričkoj kugi svinja u Srbiji. Evo, održana je sednica operativnog štaba za suzbijanje. Šta su zaključci? Opet kritikuje vlast i tako dalje, a nekako svedoci smo, nažalost, tih situacija da se svašta baca u te reke. Yes. I da tu negde nemamo tu pravu svest o zaštiti. Ali ne postoji potreba za tim, jer... Da je trebalo uvesti vanredno stanje na područjima gde se to dešava. Mislim, koliko je to sada realno i koliko to može... Evo opet pričamo o nečemu što ne možete da kontroliš. Dakle, prosto to se dešava, nije to samo kod nas. I zato negde za poljoprivredu, šta je ono što će biti prioritet u tim ulaganjima? Vidimo neke naslove da sve više stranaca među sezoncima na srpskim njivama dolaze iz Uzbekistana, iz Egipta, beru šljive, maline i tako dalje. Imamo li mi dovoljno ljudi? Shvatamo da i ti ljudi koji su se predstavljali kao poljoprivrednici, zapravo nisu. Dakle, to su verovatno ti isti ljudi koji su na neki način i kritikovali državu. Apsolutno. To su upravo ti ljudi koji kritikuju, to su ti ljudi za hektare, imati i u stočarstvu. Moram da kažem da su poljoprivrednici... Evo da samo ovo utvrdimo. Dakle, za tri puta je porast... Znači, nema tu nikakve dileme 2023. godina za poljoprivrednike, upravo zbog svih ovih vremena stvari do kraja. Šta vi radite? Pretpostavljam da putem ovog e-agrara, oni mogu da se obraćaju vama. Na koji način u stvari oni mogu da traže od ministarstva pomoć?
Znači, mi u suštini njima u ovom sada nismo povećali u ovoj godini, dogovorili smo se već da će njima po grlu biti povećano sledeće godine. Mi smo u suštini svaki segment povećali, ali sada sa ovim uvođenjem sistite, rekla bih, sve knjige i kad možete da donesete odluku za koje možete da stanete. Rekla bih ono ranije, a prosto poljoprivreda ne može da se gleda godina za godinu. Poljoprivreda mora da se gleda minimum. Uvođavaju i poljoprivrednici upravo tim promenama, kao što moramo i svi mi. Su li to opstrukcije upravo ovog tipa da ne dođete do pravih podataka, da ne dođete do istine o tome gde zapravo ide taj novac? Na koji način ste trpeli te pritiske? Nisam nikad razmišljala o to. Šta će biti sa onima koje... Što mi radimo po zakonu, to je znači stavljanje... Nisu ni bavili. Oni se nisu ni bavili poljoprivredom, pa pretpostavljam da ih to neće puno pogoditi. Da. Kada govorimo o sprečavanju zloupotreba poljoprivrede koji kreće sad u septembru, pa to smo dužni da uradimo, kao što je popis... Znati koliko ima pašnjaka, šuma, ribnjaka, dakle, to će biti rezultat tog popisa i onda će biti jasno da će taj novac odlaziti u prave ruke. Trenutno stanje jeste takvo da smo mi, imamo... Možda nije tako. Tako je i sad dolazimo u situaciju, vi hoćete da date sredstva... Nadra za sve to što planirate da uradite, s obzirom na to da evo pričamo o ozbiljnim brojevima, svega toga što treba da se proveri. Da li imate dovoljno ljudi za sve to? Pa da vam kažem. Tehnologija je uvek glavna tema kada treba nešto da se... Država je obezbedila kafilerije, država je obezbedila transport, sve je to... Afričke kuge, svinja, vidim neki opozicionari kažu, vidim da nije jednostavno izboriti se sa svim tim situacijama, s obzirom na to da je jako teško da udovoljite svima na neki način. Da vam kažem, od svake teme neko pokuša da napravi medijsku priču. Ljudi su odreagovali i na prisustvo policije i vojske, i na prisustvo kontrole, inspekcije na terenu. Gledamo, eto, da li može da bude negde u restoranima, ali je ideja da mi spasimo što veći broj svinja. Znači, šta životinje prije nego što su obolele? Znači, moramo to da shvatimo. Tata, evo da ponovimo još jednom, 110 milijardi dinara je vlada opredelila. Subvencije. Samo subvencije. Apsolutno subvencije, da, bit će projekata, idemo sa projekata. Imali dovoljno radne snage za poljoprivredu, to vas pitam, zato što Srbi koji žele da radi na njih. Pa ja sam pre dva dana bila u Novom Kneževcu. Jes. Kakva je situacija sa ženama u poljoprivredi, da li njih podstičete da imaju svoja poljoprivredna gazdinstva? Odlično, i tu nema problema. Sa ženama ne moraju mnogo toga da rade. Definitivno, ali dobro. Sve u svemu, evo da zaključimo ovaj razgovor. Dakle, poljoprivreda se uvodi i već se dobrim delom uvodila u jedan sistem. Ono što je potrebno jeste da se registruju ta gazdinstva. Je li to možda bio problem za određene poljoprivrednike da se digitalizuju? Pa ne bih rekla da je bio problem, opet bilo je više napravo. Hvala vama na pozivu. Naš gost...